Pomaže Bog, poštovani gledaoci televizije Hram, dobro veče i dobrodošli u novo izdanje Vrlinoslova. Tema ovog izdanja Vrlinoslova bit će revnost u veri i molitvi, a gost u ovom izdanju Vrlinoslova bit će protojerej Nebojša Topolić, starešina crkve rođenja Presvete Bogorodice u Zemunu. Oče, pomaže Bog, dobro veče, dobrodošli, hvala vam za izdvojeno vreme i blagosloviti. Bog pomogao i dobro veče i vama i vašim gledaocima, Gospod nas blagoslovio. Oče, voleo bih da upoznamo naše gledaoce šta je zapravo revnost i kako bi vi našim gledaocima pojasnili pojam revnost. Pripremajući se za ovo večerašnje izlaganje, dosta toga sam pokušao pre svega sebi da pojasnim i objasnim, da bi ja bio siguran da prenesem i vašim gledaocima ono zbog čega smo se večeras i sastali. Počeo bih najpre od definicije revnosti koje je blaženopočivši patrijarh Pavle u jednoj besedi izgovorio, pozivajući se na svetog apostola Pavle i na njegove poslanice, da je govorio o revnosti hrišćana u vreme Novog Zaveta. Imajući u vidu činjenicu da je apostol Pavle pripadnik jevrejskog naroda u kome je revnost, i danas smo svedoci toga, i te kako izražena u smislu formalne revnosti, telesne, pri poštovanju zakona, Božijeg zakona, vrlo je važno upravo to što je apostol Pavle napravio razliku između telesne revnosti i formalne revnosti i duhovne revnosti prvih hrišćana, koji su, kao što i sami znamo, bili iz mnogobožačkog, ali i jevrejskog naroda. U svakoj revnosti, bila ona hrišćanska, mnogobožačka, paganska, intelektualna ili bilo koja druga revnost, pretpostavlja se jedna definicija reči revnost koja znači, što je vrlo interesantno, apsurdno je možda za nekoga, to znači istrajavanje i utrpljenju. Tražeći definiciju te reči, to sam između ostalog sam sebi iznenadio, znajući da reč revnost često pogrešno pretpostavljamo kao nešto negativno. Najbolje o reči revnosti i o samoj revnosti kod hrišćana je govorio vladika Nikolaj Vilemirović, sveti vladika, koji je 1920. godine prošlog veka opravoslavio jedan veliki duhovni pokret revnosnih hrišćana, bogomoljački pokret, za koje su mnogi govorili i optuživali ih da su spiritisti. Iz jednog jednostavnog razloga, kao i sve, tako i ova revnost u stvari, bez znanja i spoljašnjih samo elemenata, gledajući plitko i površno, naravno možemo da pogledamo i da vidimo da je to u stvari negativno. A u stvari, revnost proizilazi od samoga Gospoda našeg Isusa Hrista. Najbolji primer i temelj za revnost je upravo reč Gospodnja koja govori o tome zašto vidiš trun u oku brata svoga, a ne vidiš brvno u oku svom. Govoreći upravo o tome da ta revnost koju je sam Gospod naglasio važna u smislu ispravljanja samoga sebe na prvom mestu, ali onda sa jednom vrlo jasnom definicijom i drugoga. Na prvom mestu Gospod je pokazao u toj revnosti i tu svoju vatrenu revnost kada je isterao trgovce iz hrama zato što su oni obesvetili prostor molitveni u kome su se oni nalazili. Vratio bi se sada takođe i na moment duhovne revnosti, kao što sam naglasio i fizičku i telesnu, tako postoji i duhovna. Moram da kažem da je tu vrlo delikatna jedna podela revnosti u duhovnom svetu koja može da bude vrlo pogubna za čoveka i za zajednicu. Danas imamo primer gde se revnost naziva sveta revnost, revnost je na prvom mestu vrlina.
ali kao što svaka vrlina ima i svoju suprotnu stranu, tako i revnost ima svoju suprotnu stranu, a to je kada počnemo da u duhovnoj revnosti mudrujemo, kada počinjemo da racionalnim pristupom jednoj stvari, u ovom slučaju svoje duši i svome životu, jer u stvari, daću vam konačan i krajnji odgovor i definiciju revnosti, to je život. Hrišćanski život, jednom reči. Oče, za koga bi danas u 21. veku mogli da kažemo, ili za koga bi uopšte mogli da kažemo da je revnostan u veri i u molitvi? Da, nadovezat ću se na ove prethodne moje reči, gde ta revnost, ukoliko potiče iz racionalnog sveta, može da dovede i do velikih raskola i lomova, pre svega u istorijskom pogledu. Imamo primer velikog raskola 1054. godine, gde su mnogi u to vreme tada racionalno razmišljali o hrišćanskim vrednostima i vrlinama. Zatim imamo period reformacije, kada su u 17. veku i potom drugi reformatori u najboljoj nameri, ne možemo ih ukriviti zbog toga, želeli da isprave ono što je loše kod čoveka i ono što je loše u hrišćanskom životu, imajući u vidu činjenice da su to bili pojedinci. Negde sam pročitao da je Sveti Pimen Veliki naglasio i rekao da nikada ne treba pristupati drugome, ako želiš da ga ispraviš, jer to je u stvari revnost, pojedincu, već njegovom grehu. Suština hrišćanstva upravo jeste upravo u toj revnosti. Revnosti u veri koja se ogleda upravo u sledećem, a to je u ljubavi. U ljubavi, trpljenju i bez uslovnoj pomoći, milosrđu. Sveti vladika Nikolaj, kada je podržao i opravoslavio bogomoljački pokret, dao je u tim pravilima između ostalog i sledeće, da se svi članovi pravoslavne hrišćanske zajednice bogomoljačkog pokreta moraju da pridržavaju milosrđe prema bližnjem, ljubavi prema bližnjem. I onda imamo jedan primer između ostalog koji je i sam vladika naveo, i otac Justin je posle toga i to naglasio, jednog, dozvolit ćete mi da sam zaboravio ime čoveka, koji je bio bogat čovek i koji je video način svoga života, revnosti u veri, upravo na sledeći način. Time što je obilazio jednu ženu koja je bila bolesna, ali i fizički i psihički. Kažu da je on nju obilazio u jednim vrlo lošim uslovima koje je nalazio i često bivao od nje i vređan. Međutim, sve je to prihvatao sa osmehom i ljubavlju. Isto tako, drugi čovjek koji je u kasnoj dobi svoga života spoznao pokajanje, kada mu je Gospod dopustio kao pravednom Jovu bolest, da u toj mere da je njegovo telo počelo da truli zbog gangrena koje je imao, članovi hrišćanske zajednice su ga obilazili. Jedno veliko čudo tog trpljenja i revnosti u veri, njegove revnosti, to jeste prihvatanja, to je još jedan element revnosti, prihvatanja onoga što nam Gospod daje. Jer kaže, kada je on umro, kaže da njegovo telo je bilo potpuno bez ikakvog belega od te bolesti. To je sigurno ono što Gospod sigurno daje, ali mnogo su veći ožiljci i belezi na našoj duši kada ta revnost u stvari prevaziđe ove osnovne norme i ode u krajnjost poput sledeće činjenice. A to je, kada ja želim nekome da kažem i vidim da neko greši, po evanđelskoj reči, kaže, pozovi ga i reci mu nasamo, jer mi je brat, to govori o ljubavi moje prema njemu.
Ako vidiš da on i dalje greši, pozovi svedoke, pa mu reci opet da greši da bi se ispravio. Međutim, šta radi danas oni koji su u prelesti lažnoj revnosti? Upravo rade sledeće, pogrešnu stvar. Oni prvo govore o čoveku koji je pogrešio, prozivajući ga imenom, prezimenom, govoreći o njegovim lošim stvarima, naglašavajući njega kao grešnika, a ne greh kao greh. I koja je sada svrha onda ako ću ja vama ili nekom svom bližnjem naglasiti ti si grešan i ja ću te prozvati sada pred zajednicu. Da li ću ja tebe da ispravim ili ću ja da mislim da sam ja u stvari bolji od tebe? Temelj, uzrok svega toga je moja gordost. Gordost koja proizvodi upravo lažnu revnost. Da. Oče, voleo bih da posavetujemo naše gledaoce šta je to što iz duhovnog aspekta utiče pozitivno na revnost, a šta je to što negativno utiče na revnost, odnosno kako da sagledavamo taj moment. Suštinski je vrlo jednostavan odgovor, barem za onoga ko želi da vidi i onoga ko želi da čuje. Što reče blaženo počeći patrijar Pavle, lako će biti onome kome ima Bog da pomogne, što kaže, ko ima uši da čuje i da vidi, oči da vidi. Iz duhovne perspektive upravo može da mu pomogne vrlo jednostavna činjenica, a to je da živi upravo taj hrišćanski život koji se sastoji od hrišćanskih vrlina. Kruna svih vrlina je ljubav i zahvaljujući tome što će učestvovati aktivno i u životu crkve na način euharistijskog zajedništva sa bližnjim u telu i krvi Hristovoj, time što će imati priliku da svog brata vidi zajedno na zajedničkoj molitvi, jer tema našeg razgovora između ostalog je i molitva, bez koje, složit ćete se, revnost nema nikakvu svrhu, niti smisao, jer upravo to je taj drugi element, jeste i koji je formalno duhovan, ali u stvari on je poguban, kao što smo rekli, koji dolazi pre svega od našeg pada, naše gordosti. Verovali ili ne, naše slabosti često nam budu povod za gordost. Ne naše darovi koje mi imamo, to je negde i razumljivo s jedne strane. Kad imate talentovanog čoveka u sportu ili u muzici ili u bilo kojem segmentu života, negde je vrlo teško se odvojiti da si bolje od drugih, pa onda samim time to negde podstiče da misliš da si bolji, jer mi imamo danas konstantnu potrebu da budemo u nečemu dobri, da budemo bolji, da se takmičimo. A u stvari mi treba da se ugledamo na reči Hristove, da rastemo u rastu Hristovom, da nam to bude motiv, razlog, povod našeg života i da onda u tom rastu Hristovom prepoznamo da je Hristos u vama, u njemu, u njoj, u našem bližnjem, čak i u onome, to je već druga tema, ko je naš bližnji, kako ćemo ga prepoznati i kako ću ja onda toga moći da posavetujem ako nisam revnosan pre svega u veri, molitvi, ljubavi i praštenju. Oče, ako čitamo prolog Svetog Vladike Nikolaja, vidjet ćemo da sveti mučenici i ljudi koji su svoj život dali za veru prvim vekovima u tom vremenu gonjenja hrišćana su posvedočili veru tako što su svoj život dali na ovaj ili na onaj način za vaskrslo Gospoda Isusa Hrista, odnosno bili su ubijeni kao pravoslavni hrišćani. To možemo videti da se dogodilo mnogim svetim učenicima za vreme Prvog svetskog rata, Drugog svetskog rata. Možemo videti ljude koji su svojim podvigom danonoćnim tako posvedočili veru. A ja želim da vas pitam kako da današnji čovek
odnosno čovjek 21. veka koji nije toliko blizu Gospodu Isusu Hristu i koji zbog životnih okolnosti ovih ili onih ne pridaje dovoljno značaja zapovestima Božjim, kako i na koji način onda posvjedoči veru? A u stvari kako da nosi onaj krst Hristov koji nam Gospod daje i kako u stvari da posvjedočimo da to ne bude samo svjedočenje u krvi, kao što ste rekli, tih mučenika i novomučenika. Negde u sebi, moram da priznam iskreno i sebi i vama i Bogu, koliko god to negde svako od nas možda potajno želeo na način koji su to oni učinili, postavlja se pitanje da li smo mi spremni u stvari da svedočimo Hrista i sadašnjem trenutku kada su iskušenja možda čak i veća, jer ovde za, ne bi sada da umanjujem njihovo mučeništvo, ali kada su naše iskušenja u toj meri toliko razgranata, komplikovana, kompleksna, vulgarna čak mogu da kažem, u toj meri da čovjek potpuno, pogotovo ako je bez ikakvog temelja i znanja o sobstvenom životu i veri o Bogu, o Hristu, teško u stvari može da kaže da je on svedok Hristov. Šta su hrišćani? Hrišćani su svedoci Hristovog vaskrsenja, života, stradanja, mučeništva. I ako želimo u stvari da napravimo jasnu razliku između onoga što danas se zovu hrišćani i oni koji zaista jesu hrišćani, jeste upravo u jednoj vrlo jasnoj razlici. A to je, vera je život. Religija je samo jedan od pravaca koje društveni poredak postoji, sociološki, socijalno između ostalog, ali vera je najbolji pokazatelj našeg života na koji način mi možemo da posvedočimo. Uzmemo najjednostavniji primjer. Posvedočit ćemo prvo svojim mirom i strpljenjem, prihvatanjem života koji nam Bog daje, koji nam Bog pruža kroz naše bližnje. Često razmišljam o tome da li spoljni elementi mogu da utiču na moj duhovni i duševni mir koji ja pokušavam da zadobijem u sebi, ili je dovoljno da imam samo taj duhovni podvig koji se tiče unutrašnjeg života duhovnog. A onda shvatim u stvari da je to sve zajedno kompleksno jedno pitanje. Najbolje ćemo pokazati time što ćemo se potruditi da razumemo našeg bližnjeg, time ćemo posvedočiti činjenicu da smo zaista hrišćani. Time što ćemo ga razumeti, prihvatiti, čak i u njegovom grehu. Malo pre smo pričali o grehu gordosti. Da pokušamo da svoj greh ne nametnemo drugome. Da njegov greh ne osudimo u smislu njega kao čoveka, već da pokušamo da ga shvatimo zašto je on to nešto učinio. Između ostalog, ima li boljeg rešenja time što ćete, ako ništa drugo, danas kada vozite auto, imamo toliko iskušenja onog trenutka kad sednemo za volan, počevši od samog sedanja, pa paljenja automobila, pa onda toku saobraćaja, što nam nije pravo. To vam je život. Imamo nekog nebeskog upravitelja koji je stavio semafor, koji je stavio tu, a mi imamo sada to svakodnevno život. Šta se tu najčešće dešava? Netrpljenje i nestrpljenje. A onda imamo osudu, onda imamo bes, onda imamo ljutnju na potpuno nepoznate ljude. Zar tu ne treba biti bolji svedok od toga nego što ćete samo se pomoliti Bogu da vas Gospod prvo umiri, umiri vaše strasti i da ne osudite onog bližnjega svoga. To je svedočanstvo Hristovo i hrišćanina danas
da ne osudimo bližnjeg svoga. Oče, da li je revnost u veri i u molitvi danas na jedan način svojevrsan duhovni podvih? Jeste. Jeste, ne samo svojevrstan, već jedan izuzetan, važan duhovni podvig. Kao što smo zaključili do sada, to je da prihvatimo na prvom mestu okolnosti života koje nam Gospod daje sa razlogom. Drugo, da istrajamo, kao što sam rekao na samom početku izlaganja, u ljubavi, u praštanju, u milosrđu, u neosuđivanju, u tome da istrajemo, pre svega, znate šta je molitva i revnosna molitva? Upravo kada se vi molite dušom za onoga koga ne volite. Ima li veće ljubavi nego položiti, što kaže Gospod, život za svoga bližnjeg? Pozvaću se na vaše reči o mučenicima i novom mučenicima. Zar ta revnost u stvari danas i nije u stvari naš osnovni poziv i priziv da istrajemo u tome, da pokušamo da zaista svedočimo Hrista svojim životom i svojim verom? Oče, voleo bih da naše gledaoce upoznate sa osnovnim razlikama kada govorimo o duhovnoj revnosti i o fizičkoj revnosti, odnosno kako bi vi pojasnili te dve strane. Pa to vam je kao kada imate, i tu mi sad padaju na reč, misli sledeća, a to je, ima jedna ova latinska poslovica koja se vrlo često koristi, ali bez ovog zadnjeg dela, kaže, u zdravom telu zdrav duh, a u stvari ona glasi ispravno, molimo se da u zdravom telu bude zdrav duh. I ovde možemo konkretno i direktno da primenimo upravo te reči, gde se mi molimo da kao sportisti, jer život i jeste jedna vrsta sporta, je li tako? Samo neko ima manje ili neko ima više kondicije, da dođe do istraje do cilja. Svi mi imamo životni cilj, znamo koji je naš životni cilj, mir i spasenje u Carstvu Nebeskom. Tako je i ova duhovna i fizička, ukoliko nisu spojene revnost, to podrazumeva na prvom mestu i taj post, jer kaže, vidite kako je to sve vrlo jednostavno u suštini, ako malo samo detaljnije, bolje razmislimo o tome, kako kaže Gospod, ovaj rod se izgoni postom i molitvom. Prava revnost je upravo u postu i molitvi. Duhovna i fizička revnost. Fizička u smislu fizičkog posta i duhovna u vidu molitve. Eto, to je u stvari najbolji odgovor. Kako da znamo i da li postoji lažna revnost, odnosno kako da znamo da li sam konkretno ja lažno revnostan ili je moj brat u Hristu lažno revnostan? Da, to je vrlo interesantno onako. To se zove rasuđivanje. I to je jedan od elemenata revnosti. Sveti oci, govoreći upravo o lažnoj revnosti, između ostalog znamo da je Sveti Kiril Aleksandrijski, želeći da se uveri da li je Nestorije u prelesti i u jeresi, da bi bio siguran da i on sam ne bude lažno revnostan poput jeretika Nestorija, kao što sam malo pre rekao, je prvo pozvao Nestorija, pa mu je pisao u nekoliko navrata, da čuje njegov stav i njegovo mišljenje. Kada je ustanovio da je on prelesti i u padu, onda ga je po evanđelskoj reči nasamo upomenuo i posavetovao. U stvari, najbolji način kako ćemo rasuditi je lažna revnost donosi nemir, a prava revnost donosi mir. Po tome je vrlo jednostavno možemo da napravimo razliku o lažnoj revnosti i pravoj revnosti. Lažna revnost, kao što sam malo pripomenuo, jeste ta koja samo proziva
čoveka koji je pogrešio, a prava revnost proziva greh. Barem to bi trebalo da nam bude jedan kratak kurs kako možemo da budemo sigurni ako vidimo da naš brat greši. Kako ćemo njega opomenuti, a u stvari da ne ogrešimo. A kako u stvari da tog čoveka ispravimo, a da sebe opet ne uvedemo u greh. Jer pazite, lažna revnost je vrlo opasna stvar, pogubna za ljudsku dušu i za onoga ko sudi i onome kome se sudi. Toliko. Da. Oče, često u liturgijskim zajednicama možemo vidjeti ljude koji žele svojim izgledom, oblačenjem, frizurom, ponašanjem da pokažu da su pravoslavni hrišćani. Odnosno, mi ne možemo biti ti koji apsolutno možemo da prosudimo i rasudimo da li je neko prema spoljašnjem izgledu zaista pravi vernik, ali hoću da vas pitam na osnovu tih primjera kako i na koji način da posavetujemo sve ljude da ta revnost u veri i molitvi ne pređe u određeni fanatizam, odnosno da neko ko je revnostan ne pređe granicu. Ima li granice u revnosti u veri i molitvi? Ima. Ima granica. U pravoj revnosti, evo vi ste naveli odličan primjer, a to je mučeništvo. To jeste polaganje života za bližnjega svoga i iskreni život hrišćanski. A u lažnoj revnosti ja ću pre da ubijem nego da budem ubijen, je li tako, da stradam. A pozivajući se na ove vaše reči o spoljašnjem izgledu, imamo onu evanđelsku reč o vukovima, o jagnjećoj koži. To što ja sada na sebi ovog trenutka imam mantiju i to što vi imate odelo i kravatu, najbolji primjer ću vam pokazati jednom prilikom sledećom. Jednom trenutku dolazi kod mene jedna starija žena sa namerom i potrebom da se žali na jednog sveštenika. Da li je to bilo opravdano, neopravdano, to sada ovog trenutka nije važno. A meni prođe misao da je pitan, pa dobro, ja kažem, da li vi mislite da svako ko nosi neku uniformu, recimo policajac, ne bih želio da me neko shvati pogrešno, ali samo sam primer naveo, da je on pošten? Pa kaže, ne mislim. Ja kažem, a da li vi mislite da ja verujem u Boga? Malo sam imao strah da je sablaznim, ali morao sam da je pitam to. Da bi joj povratio u stvari ono najbitnije, to je poverenje. Ona kaže, pa kako vi to oče možete da kažete, pa vi nosite mantiju, vi ste sveštenik. Ja kažem, da, ali možda ja nju nosim zato što želim da radim nešto i to je neki vid egzistencije od čega ja živim. Ili možda jednostavno sam imao veru, ali sam je možda izgubio. Ali ja je možda nosim sada sa licemerjem, sa laže. I tako isto onaj koji nosi neku finu odeću na sebi ili nosi adekvatnu, kako mi imamo neke kalupe ili da kažemo predrasude, mislimo da je on samim time pobožan, postavi po znacima navod. Pobožnost se ne ogleda sigurno u odeći, u spoljem izgledu. Pobožnost se ne ogleda čak ni u rečima. Pobožnost se ogleda u delima. Ne čini odelo čoveka, niti ne čini njegove reči. Ja vama sad mogu da pričam sve ono što vi želite da čujete od mene, ali to ne znači da ja verujem u njih, ako ja to i delima ne posvedočim. Upravo to jeste prava revnost, kada ja posvedočim, a s druge strane, desi se, imam mnogo primjera, kada čovek nije u mogućnosti, evo, juče sam konkretno imao priliku jednog starijeg čoveka koji je svojim spoljnim izgledom izgledao vrlo neugledno, ali on nije došao da bi iskazivao svoju pobožnost. Naprotiv, kasnije u razgovoru sa njim sam shvatio da u stvari on ima jedan veliki, suštinski, duboki razlog
zbog koga je on došao u crkvu. Priznaću vam, čak sam ga stavio malo i na jednu probu. Malo me je sačekao vremenski da razgovaram, doduše imao sam i obaveze. Vidjevši, želeći da vidim da li on zaista to želi zbog čega je došao, ili će da odustane, ili je samo došao iz onih razloga koje sam ja pretpostavio. Međutim, istina je bila sledeća. On je došao sa jednim velikim bolom u duši, radi ispovesti i pokajanja. Jedan čovjek sa 80 godina, koji se nikad u životu pre toga niti ispovedao, niti je živeo hrišćanski život, ali je sa tim potrebom svoje duše u stvari došao. Kako ću ja sad da kažem njemu, ti izgledaš ovako ili ti izgledaš onako? Ako je neko bogat, ne znači da je pametan. Ako je neko pametan, ne znači da je bogat. U stvari, bogat je onaj ko je bogat Bogom, to jeste duši svoje. Da. Oče, na šta nas poziva revnost, odnosno zašto bi pravoslavni hrišćani trebali da budu revnosni u veri i u molitvi? Zašto bi trebalo? Evo, to je najbolji primjer ovaj koji se desio nedavno, a to je najbolji primjer, pokušavam samo da ne budem suviše slobodan u tome, to je revnosti jedne i druge strane. Evo, nedavno smo imali primjer revnosti, to jeste strpljenja i ljubavi, gde se posle 50 i više godina desio jedan veliki događaj i čudo Božje, upravo zbog te revnosti na koju nas i poziva Gospod, da nikada ne ostavimo brata svoga, bez obzira na njegove greške i bez obzira na svoje greške, jer da se mi razumemo, nikada nije jedna strana samo u pitanju koja greši. Greši i ova druga. Greši u svoje proceni, greši u svoje prosuđivanju, rasuđivanju. I evo, najbolji primjer toga je upravo ova zajednica koju smo posle 50 i više godina povratili jednu našu braću u Hristu iz Makedonske crkve i oni nas povratili. Jer ima veće revnosti, govoreći i oni koji su revnovali da ne dođe do toga, i oni koji su revnovali, možda ne javno, ali evo to se je pokazalo, što kaže Gospod, ništa neće, nema tajno što neće biti javno. I ne može se grad sakriti kada na gori stoji, niti sveća koja gori da se pokrije. Upravo evo, ta ista sveća se sada otkrila. Ta svetlost ljubavi i revnosti, molitve i ljubavi, praštanja je upravo dala svoj rezultat. Spominjete, oče, molitvu i sama ova tema jeste prožeta govorom o molitvi, pa ću vas zamoliti, nikada nije na odmet da podsjetimo naše gledaoce i da im pojasnimo šta je zapravo molitva. Postoje osnovne reči, pravila, uputstva na početku svakog molitvenika. Ali treba imati u vidu sljedeće. Teško je moliti se. Vrlo je teško. Znate, po ljudskoj prirodi, paloj ljudskoj prirodi, vrlo je teško u stvari nešto tražiti, to jeste moliti. Mi uglavnom zahtevamo, tražimo, insistiramo. I evo, imamo u svakodnevnom životu, kada nešto se nekome obraćamo, mi uglavnom pišemo zahteve. Vrlo retko pišemo molbe. Čak i kada pišemo molbe, mi se osjećamo kao da smo u nekom poniženom položaju, jer, Bože moj, mi molimo nekoga. Znači, tu se uvek pretpostavlja da postoji neko ko je gore i neko ko je dole. To jeste ko je na nižem i višem položaju. A zamislite, molitva je u stvari ravnopravan razgovor sa Bogom. I sada, kada vam dođe neko koje, što sam pomenuo sada, koje je čitao svoj život, živeo negde na strani, na marginama života,
duhovnog života, na to mislim, sad vi njemu treba da date molitvenik i da mu kažete, evo ti molitvenik u kome piše, i to je istina, naravno, da je molitva jedan iskren osjećaj duše i srca sa kojima se obraćamo Bogu, moleći i tražeći od njega kao svoga roditelja, pre svega, ljubav, tražeći oproštaj za svoje grehe. Kako ja njemu da objasnim i da kažem pre svega da on to pojmi i da shvati? Kada je on čitavog života, pritom naglašavam, on je bio vojno lice, pukovnik po činu, koji čitavog života naređivao, dobijao naredbe i po kojima se on upravljao i povinovao. A isto tako, imate i savremenog čoveka u svakodnevnom životu, imamo primer, da ljudi, kada mu ja govorim o molitvi, me gledaju sa jednim onako iščekivanjem da molitva može, koju mu tu ja dam, da mu reši problem, kao jedna pilula. U stvari, molitva je jedan veliki preobražaj naše duše, jedan pokret naše duše, koji pre svega podrazumeva sledeći moment, a to je sagledavanje dubine svoje duše, sagledavanje svoga života, svojih potreba, svojih želja, očekivanja, svojih strahova sa kojima se suočavamo svakodnevno i otkrivanje, potpuno razotkrivanje sopstvene duše pred Bogom. Ta ista molitva, takve vrste, može i jedino treba da bude iskrena. Kako doći do iskrene molitve? Pre svega, često me pitaju da li ta molitva može da bude sopstvenim rečima. Kada ih pitam kako se molite, pa kaže ja se molim sopstvenim rečima. I pitam šta tražite od Boga kad se molite? Zašto se molite? Većina mi pominja, traži zdravlje ili rešenje nekog određenog problema, ili konkretno neke situacije, razrešenje i tako dalje. Ja kažem, razumem, to je negde prirodno, ljudski očekivano, ali najbolje nam je tu Sveti Vladika Nikolaj rekao kada treba se moliti. Molite se da vam Gospod da ono što je dobro za vas, da vam podari dar Duha Svetoga, to jeste dar rasuđivanja. Stoga jeste vrlo povezan ovaj naš prethodni deo razgovora sa molitvom. Dar rasuđivanja nam upravo i pomaže da ta ista naša molitva bude iskrena. Sad imamo dalje, naravno, molitve, lične molitve, imamo zajedničke molitve u crkvenoj zajednici. Koliko je u stvari važno da čovek nauči da se moli. To je upravo Gospod u molitvi Gospodnje, Oče naš, najbolje i dao primer. Da se prvo zahvalimo Bogu na onome što nam je Bog dao, a onda zatim da tražimo ono što nam treba, to jeste, zamislite, Gospod kaže i oprosti nam dugove naše kao što mi opraštamo dužnicima svojim. I onda na kraju da slavoslovimo slavu Božiju u našem životu. Sada ne bi ja bio samo teoretičar. Najbolji primer molitve mogu da nam daju deca. Iskrena i bez ikakvih kasnije prihvaćenih i nametnutih i dodatih taloga onoga što život donosi. Verujem da ste imali priliku da gledate onaj film o trojici monaha koji su svojom iskrenom molitvom išli i preko jezera. Pa između ostalog, jedan od tih filmova, to su ruski filmovi, govori o iskrenoj molitvi jednog deteta. Evo, pita se, kaže jedan monah, koliko se sećam, zašto Gospod ne čuje njegovu molitvu? Jer on se toliko usrdno moli, toliko
čini poklona, metanija. I onda ga Gospod udostoji da mu pošalje anđela koji će ga uzneti u vreme zajedničke molitve iznad jedne crkve. U tog trenutka on u stvari čuje mnogo toga što u stvari nije molitva. Da jedna žena kaže, pa vidi kako se ona obukla. Da je onaj drugi kaže, danas bi, kaže, mogao da kupim novi automobil i da sebe častim. U stvari ne čuje molitvu. Dok jednog trenutka se ne čuje ništa. Peva hor, služi sveštenik liturgiju, ali se ne čuje ni hor, niti se čuje zajednička molitva. Samo se čuje jedan glas dečije. Kaže, molim te, Gospode, molim te, Bože, da moj tata više ne pije. Evo, najbolji primjer iskrene molitve. Oče, obzirom da ste bili dvodecenijski saradnik blaženo upokojenog patrijarha Pavla, čije pouke i savete mnoge možemo pročitati i verujem da mnogi gledaoci se nadahnjuju i uče čitajući pouke patrijarha Pavla, ja ću vas zamoliti kao čoveka koji je bio u njegovoj blizini dve decenije da posavetujete naše gledaoce šta bi to patrijarh Pavle rekao kada govorimo o revnosti i o molitvi. Da, u stvari kako je on svedočio svojim životom i molitvu i revnost. Svedoci smo pre svega, barem onako koliko je to danas dostupno, te njegove revnosti i molitve koje se, evo, možda je to najbolji jedan onako primer koji može da se upotrebi upravo i u ovom prevazilaženju višedecenijskog raskola sa makedonskom crkvom. Kada je blaženopočašće patrijarh Pavle želeo takođe da prevaziđe veliki američki raskol, uzeo na sebe jedan veliki podvig molitve svakodnevnog služenja liturgije. Znači, počeš je od 1992. godine, pa sve do svoje končine, dok je god telo služilo, on je svakodnevno služio liturgiju. Taj veliki podvig njegov je upravo i pokazao način na koji se može prevazići svaki problem koji postoji u našem životu, a kroz tu istu molitvu svakodnevne liturgije je istovremeno i pokazivao ljubav prema nama bližnjima, prema onima koji su, uslovno rečeno, bili blizu. Stoga bi ja sebe pre nazvao njegovim duhovnim čedom nego saradnikom, jer suviše sam ja mali da bi bio saradnik tako jednom velikom čoveku, kako je on sam sebe nazivao ovako, slabičak. Često je volio da se šali na svoj način i na svoj račun. U toj revnosnoj molitvi je upravo zahvaljujući tome i prevaziđen i američki raskol i u sebi osjećam, pretpostavljam da ćete i vi podeliti sa mnom taj osjećaj, da i ovaj makedonski raskol takođe prevaziđe njegovim molitvama i revnosnim trudom, jer i on je pokušavao svih ovih decenija unazad takođe da sa svojom braćom postignemo mir. Njegova molitva je najbolji pokazatelj i u sledećem u našoj crkvi, u našem hramu, u svim beogradskim hramovima, imamo više molitvenika, molitvoslova koji se nalaze u opticaju. Znate li koji je najčešće onaj koji preporučujemo i koji stoje, a upravo onaj molitvoslov koji sam blaženopočašće patrijarh Pavle ustrojio. Vrlo interesantno, on koji je veliki molitvenik i asketa, je nama dao jedno opšte pravilo molitve koje pretpostavlja meru po ljudskim slabostima i meru današnjeg čoveka u kome mi živimo. Oče, i za sam kraj ovog izdanja Vrlinoslova, zamolit ću vas da naše gledalce
poučite sa savjetom u pogledu na revnost u veri i molitvi? Najbolji primer revnosti i najbolji pokazatelj i najbolji podstrek za revnost neka vam bude pre svega ljubav prema bližnjem. Uvek imajte na umu, u srcu, da vaše reči ne budu samo, kako je kazao patrijar Pavle, da trudite se da vaše reči budu blagi, a dokazi jaki. Da ne pričate mnogo, da se trudite da kada i govorite, da ton vašeg izlaganja takođe bude ton ljubavi, ljubavni ton, gde ćete svome bratu govoriti o tome, jesi pogrešio, ali ja te volim. Ja jesam pogrešio nisam bolji od tebe i želim da se zajedno popravim sa tobom. Trudite se da u toj revnosti vaš život bude vaša vera, a da vaša vera bude vaš život. Oče, u ime redakcije televizije Hram, hvala vam što ste izdvojili vreme za ovaj poučan razgovor. Hvala i vama i televiziji Hram. Poštovani gledaoci, hvala vam na pažnji. Živi i zdravi bili, vidimo se za 7 dana na istom mestu, u isto vreme sa novim dušekorisnim temama.